toga. Inače, da je suprotno, ja ću Heda, nema apsolutno nikakav problem sa tim. On je meni izuzetno sladak. Posmatram ga na neki način kao brata i volio bih takvog brata da ima meni jedna osporena želja da imam rođenog brata. To kako ona doživljava i gleda i kako ona kao želite u svoj glavi, kon klize u svoj glavi, pardon, lapsus, to je njen problem, ali mislim da je ovo premija preko časima Osmanija u kojoj se pominje ovde i ostalih. Verujem da je mnogo njih bilo koji se probijali, ali je nažalost i niko nije probio žakmanske, da se izrazim, na estradu, pa je došla da je Pink televizija predstavi i da postane poznata napolju. Ja mislim da je pred ovom delikom jako blištava karijera, mislim da će zameniti Natašu Begvalac, naravno ironična sam, i to je to. Ovo je premija, ovo je najbolji dečko kog će imati u životu, pored tih kriminalaca sa kim je bila, sponzora. Treba da ga gleda kao malo vode na dlan, da ga ceni i poštuje, a mislim da je Anđelo nimalo nije glup i kada izađe napolje i kada čuje, shvatit će koja je zapravo ona. Toliko od mene, ja znamo, kako ne znaš, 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 kako ne znaš,